Ljubavi, zamišljam te u najlepšoj haljini na bretele, golih ramena u toj haljini beloj. Zamišljam tvoje oči i oni trepte iz zenica. Kada se pogled susretne naš i ono što imaš da mi daš, kriješ u nedrima svojim. A ja postojim zbog tebe da bih ti dotirnuo srce i upitam ponekad sebe, da li smem ili ne smem te dotaknuti i prstom maknuti samo. Da li se mi to znamo, gospođice draga, jer mi smo slični i nismo toliko naivni da bi šetali bosi po grebenima i hladno je, a sada možemo imati sve, zar ne, zlato moje? I onda uzmi sve što nudim ti. Ljubavi moja, uzmi me.